Vi ste zaista mediji koji prati događanja koje organizuje Dom kulture Pirot zaista redovno i zaista možemo da budemo zadovoljni i načinom na koji to radite. Ja lično mogu da kažem da pre svega pratim vaš portal, ne pratim toliko radio koliko portal, znači i na portalu se nalazite te vesti o svim događajima koje organizuje Dom kulture, tako da ja u svakom slučaju mogu da kažem da sam zaista zadovoljan i načinom na koji to radite i količinom tekstova i svega ostalog što ide, da kažem, afirmativno kad je Dom kulture u pitanju i svakako se nadam da ćete nastaviti i nadalje tako da radite. 10 godina postojanje medija i u Srbiji je zaista teško da se uradi, pogotovo u nekoj maloj sredini kao što je naš grad je to takođe teško. Mi svi znamo i mi iz kulture i iz medija da danas ne mogu da se nađu ni sponzori, ni mnogo dobre, da kažem, kvalitetne firme koje bi ulagale i u medije, i u kulturu, i u sport, tako da zaista svaka čast vama na uspehu da proslavite 10 godina i nadam se da ćete proslaviti još mnogo godina.